Ovi prethodni dani bili su više nego interesantni kada je Pirot u pitanju, kada su u pitanju programi Doma kulture koji se realizuju u okviru Pirotskog kulturnog leta. Folklorni festival se završio, nećete mi zameriti što možda nećete dobro da me čujete, ovde je živo na trgu, radi se. Doduše, ovo je najbolji deo i najprijatniji deo dana, čini mi se da su svi aktivni u ovom trenutku, kasnije kada krenu vrućine, situacija je nešto drugačija. Vraćamo se na folklorni festival, on je zvanično završen u subotu koncertom na Omladinskom stadionu i eto prilike da negde sumiramo rezultate sa direktorom Doma kulture Miškom Ćirićem. Dobro jutro još jednom, zaista naporni dani, ali i lepi. Prethodni dani su bili u znaku folklora, 15. folklorni festival, naravno međunarodni, kao i svi prethodni. Kako je protekao? Može li posle, da kažemo, jednog dana da se negde zaokruži ova priča i da se kaže kako je protekao? Pa dobro, što se nas tiče i što se publike tiče, ja mislim da se vidno i na toj završnoj večeri da je, mislim na tom poslednjem koncertu, da je publika bila više nego zadovoljna našim 15. međunarodnim folklornim festivalom. Zaista možemo da budemo zadovoljni. Imali smo 6 ansambala iz inostranstva sa našim ansamblom, bilo je preko 200 učesnika na sceni, svake večeri je bilo i dosta publike, mogle da bude one, pogotovo drugi i treći večer je možda falilo malo publike da bude još više, ali obično tako biva, prvo i zadnje večer su uvek najinteresantniji, prvo večer ljudi dođu da vide koje su grupe došle, zadnje večer i još više publike dođe ovako da uživa na kraju. Sve u svemu, imali smo par hiljada posetilaca, nije bilo ni jednog incidenta, što mi je zaista meni pre svega bitno, znači mi kao grad nismo imali, u gradu se ništa nije dešavalo, nikakve loše situacije, tako da smo se mi predstavili i kao grad, kao dobri domaćini, a i Dom kulture kao organizator svega ovoga. Tako da kažem, sve u svemu, zaista možemo da budemo prezadovoljni. Imali smo dve nove države, odnosno predstavili su Francuzi i Mađari, koje do sada nismo imali u ovih prethodnih 15 festivala, tako da kažem, sve u svemu, naučili smo nešto novo, družili se sa novim ljudima i naravno ostaje sad za nadalje da i dalje uz pomoć grada kao i do sada, da se iznalaze sredstva kako bi mogao taj festival da se nastavi i u narednom periodu. Da li su gosti zadovoljni? Mi smo imali prilike da čujemo utiske nekih od njih u subotu na raftingu, jer su učestvovali i u toj manifestaciji. Prosto smo svi negde pronalazili osveženje tokom ovih vrelih letnjih dana. Da li su oni zadovoljni? Kako da ne, više nego zadovoljni i samim raftingom. Znači, svaka od zemalja je dala svog predstavnika, tako da su oni učestvovali na raftingu. Hteli su verovatno većina njih da učestvuje, mada znate da ne može zbog broja guma koja su bila na raftingu, ali kažem, u svakom slučaju svi su više nego zadovoljni, odneli su zaista prijatne utiske iz Pirota i ostalo je ono da ćemo se verovatno vidjeti još koji put. E sad vidjet ćemo kakav će biti plan nekih narednih festivala, da li će se neka od tih grupa vratiti, ali što da ne. U svakom slučaju, kažem, mi kao Piroćanci smo zaista bili dobri domaćini, uvek smo dobri domaćini, tako da ostavimo pozitivan utisak na njih i ne bi trebalo da bilo ko od njih ode nezadovoljan iz Pirota. Znam i po vodičima, vodiči ne vole te zadnje večeri, pogotovo kad se opraštaju, ne samo vodiči nego i ostali iz ansambla koji su se družili, znači tu padne i po koja suza i zagrlje i obećanja da će se videti i tako dalje, tako da je sve zaista bilo prelepo. Da, to su i nama u kameru pre nekoliko dana u predstavnici Jermenije rekli da su ljudi u stvari, da kažemo, najveće iznenađenje za njih. Da sada nastavimo sa onim što i najavimo neke programe koji tek predstoje. Pirotsko leto i dalje traje, naravno trajeće do kraja avgusta meseca. Vidimo ovde, držite spisak sa projekcijama, besplatne bioskopske projekcije slede, onda ćemo najaviti još neka dešavanja. Tako je, pa da ne bih pogrešio, znači 12.8. Balkanska međa od 18 sati, 13.8. Tajni agent Mjau, to je 3D projekcija, također od 18 sati, 14.8. Mračni Feniks, 3D projekcija od 18 sati i 15.8.
od 17 sati, ko se boji Vuka još, 3D projekcija, pozivamo naše sugrađane, neka dođu, ove projekcije su besplatne u okviru pilotskog leta, pa onaj ko nije pogledao Balkansku među, neka dođe da pogleda to i naravno ove dečije filmove, koliko ima mesta u sali, toliko ćemo primiti naših sugrađana i mogu da dođe da pogledaju to. Naravno što se bioskopa tiče, nastavljen je redovan rad, tako da ne znam, do 14. imamo Spider-mana, od 15. imamo bilo jednom u Hollywoodu. Da, to je sjajan film, Tarantinov najnoviji. I tako dalje, tako da ljudi mogu pogledati i bioskop. Što se tiče ostalih aktivnosti, 14. imamo koncertacije Pejovića, omladinski stadion od 21 sat, cena ulaznice je 600 dinara, još uvek na dan koncerta je cena 800 dinara, da ne misle ljudi, prošli put je bilo malo možda nesporazuma, mislili su da se ovde u Domu kulturi i na dan koncerta može kupiti karte po 600 dinara, a tek na omladinskom stadionu po 800 dinara, ne, 14. je cena 800 dinara, a do 14. je cena 600 dinara, tako da pozivamo naše sugrađane neka kupe kartu kako ne bi plaćale više kad već ne moraju. 15. avgusta već na Kaleu imat ćemo dečije večer, da kažem, negde oko 18.30, imat ćemo 3-4 dečije predstavice, to će biti animatori, hodanje po škola hodanja, škola akrobatike, onaj face lifting, ono slikanje policiju, kako se već kaže, tako da mislim da će biti interesantno deci, a da izbegnemo, rešili smo sad da izbegnemo trg, da odemo na Kale, čini nam se da će tamo biti prijatnije vreme što se toga tiče i negde od tamo od ponedeljka besplatna škola folklora, pozivamo sve klince, neka dođu, neka pogledaju kako se radi u folkloru, pa možda će oni neke naredne godine biti domaćini na našem festivalu ili biti gosti na nekom od međunarodnih festivala. Hvala vam još jednom na ovim informacijama, naravno mi ćemo i dalje pomno pratiti sve ono što radi Dom kulture. Hvala i vama najlepšem. Da, čuli ste, poštovani gledalci, šta je ono što vas narednih dana očekuje, a prvi događaj jeste veliki koncert Ace Pejovića na Omladinskom stadionu 14. avgusta, početak 21 sat, čuli ste gde možete i po kojoj ceni kupiti karte.